Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možete da nađete jednačinu prave kroz dve zadate tačke korištenjem determinante. To je po meni jedan od najlakših načina da se nađe jednačina prave. Recimo, ako imate neke zadate tačke A sa koordinatama x1, y1 i B sa koordinatama x2, y2, potrebno je da formirate jednačinu i da napišete, na primjer, u eksplicitnom obliku y jednako kx plus n. Kako to radimo? Formiramo ovako determinantu formata 3 puta 3. U prvoj vrsti uvek pišete x, y, 1. Primetit ćete, dakle, da i ova prva kolona sve će vam biti jedinice. Dakle, uvek pišete x, y, 1 u prvoj vrsti, sve jedinice su vam u ovoj trećoj posljednjoj koloni. E sad, u drugoj vrsti ovo x1, y1 će vam biti koordinate prve tačke, a x2, y2 će vam biti koordinate ove druge tačke. Bukvalno samo to ovde prenesete, dakle u svakoj determinanti ćete imati x, y1 u prvoj vrsti i u ovoj trećoj koloni 1, 1, 1. Ajmo da uradimo jedan primer da bi smo lakše videli kako se to radi. Dakle, potrebno je da nađemo jednačinu prave kroz tačke A sa koordinatama 2, 3 i B sa koordinatama minus 4, 1. Dakle, ja ovde mogu odmah za A da uzmem da ima koordinate x1, y1 i B da ima koordinate x2 i y2. I sad ubacujem to u našu determinantu. Dakle, uvek će naša determinanta imati x, y1, prvu vrstu i po kolonama će ovako biti jedinice. E sad je potrebno da upišemo ovde u drugu vrstu, upisujemo ovo x1, y1, odnosno upisujemo ovo 2, 3. I potrebno je da upišemo u treću vrstu x2, y2, odnosno minus 4, 1. I sad rešimo tu determinantu, možda se reši na više načina, ja ću recimo da prepišem ove dve kolone, x2 minus 4, y3, 1, i sad rešavamo, dakle prvo množimo ova 3, x puta 3 puta 1, plus y puta 1 puta minus 4, plus 1 puta 2 puta 1. Minus, pa sad idemo ovako unazad, dakle bit će 1 puta 3 puta minus 4, 1 puta 3 puta minus 4, pa će biti minus x puta 1 puta 1 i bit će minus y puta 2 puta 1 i to treba da bude jednako nuli. Ajmo sad to da sredimo, x puta 3 puta 1 to je 3x, y puta 1 puta minus 4 to je minus 4y, onda imamo 1 puta 2 puta 1 to je 2 plus 2, onda imamo minus 1 puta 3 je minus 3 i puta minus 4 to je plus 12, imamo minus x puta 1 puta 1 to je minus x i imamo minus y puta 2 puta 1 to je minus 2y, to treba da bude jednako nuli. Sada je potrebno samo da sredimo ovu jednačinu, dakle imamo 3x i minus x to je 2x, jer ovo minus x je zapravo minus 1x, zatim imamo minus 4y i minus 2y, dakle to y prepišemo, a minus 4 minus 2 je minus 6, i na kraju nam ostane plus 2 i plus 12, dakle ostaće plus 14 da je jednako nuli. Ovde možemo sve da skratimo sa 2, dakle delimo sa 2 ovo 2x ostaće x, 6y kad podelimo sa 2 ostaće 3y i 7 i 14 sa 2 ostaće 7 i dobijamo jednačinu prave u implicitnom obliku x minus 3y plus 7 da je jednako nuli. Dobro, možemo posle da je prebacimo i ovako u eksplicitan oblik, ali to ćemo raditi nekom drugom prilikom. To je to što se tiče ove lekcije, ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal. Mi se uskoro vidimo u nekoj narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje!